Danas je utorak, dan za postavljanje pitanja vladi. Danas nema sednice zato što je juče bila efikasna. Juče je bila efikasna zato što poslanici vlasti nisu pisali besmislene i glupe amandmane, što je dobro iz više razloga, pre svega zbog toga što je time spašeno nekoliko hektara šume koja bi bila posečena da bi se napravio papir za pisanje tih gluposti. Pitanja. Uvek imamo, naravno, dobra pitanja za vlast. Prvo pitanje je ministru odbrane, Vulinu. Da li je tačno da je u poslednjih godinu dana ceo jedan bataljon ljudi pobegao iz vojske Srbije? 600 vojnika je raskinulo ugovor. 50 oficira, 50 podoficira i 30 građanskih lica na službi u vojsci. Zašto se to desilo? Kakve su posledice za bezbedno zemlje? I šta se namerava da se učini da bi se taj proces i taj trend prekinuo? Pitanje, dva pitanja za ministra finansija Malog, za Malog ministra finansija. Iz kojih sredstava, po kom zakonu i na nekom drugom aktu se vrši finansiranje kampanje Aleksandra Vučića, predsednika Srpske napredne stranke? Za to se koristi infrastruktura države Srbije, bilo da se radi o službenim automobilima, bilo da se radi o ljudima koji su u pratnji, bilo da se radi o finansiranju autobusa koje voze ljude od šarade do šarade, od cirkusa do cirkusa, njihova ishrana i obezbeđenje, odnosno one metalna ograda koja se stavlja oko njih da ne bi pobegli sa mitinga Aleksandra Vučića. Ko to finansira, po kom osnovu i po kom zakonu? Još jedno pitanje za njega. Evo, malo pre sam bio na sajtu Agencije za privredne registre i hteo sam da proverim da li postoji firma Asomakum. I ta firma, za koju znamo da je ili vlasništvo brata aktuelnog predsednika SNS-a ili nekih drugih lica koja su navodno falsifikovala njegovu ličnu kartu, pouzdano znam da niko nije osuđen zbog toga, pa je moje pitanje kako to da još uvek postoji Asomakum u jednom vrlo neobičnom obliku. Naime, kad odete na sajt Agencije za privredne registre i kliknete na Asomakum i kliknete na članove, to su znači vlasnici, ko su članovi društva, dobijete, ovde vam piše crtica i ispod piše 100%. To znači da je crtica vlasnik 100% Asomakuma. Ko je taj crtica? Ili ta? Ili to? Kako je moguće da postoji firma za koje se ne zna ko je vlasnik, a da je registrovana u APR-u? A onda pitate i ko su odgovorna lica. Isto imate to. Kliknete tamo, odgovorna lica su crtice. Ili, mislim da su dve crtice. Znači, jedna crtica je vlasnik Asomakuma, a dve crtice je odgovorno lice, odnosno direktor Asomakuma. Bilo bi jako interesantno da mi ministar finansija ili neko ko je nadležan pored njega za to kaže u kojoj to državi na svetu, po kom zakonu, po bilo kom fizičkom, pravnom, astrološkom, astronomskom ili bilo kom drugom propisu može da postoji firma gde je crtica vlasnik, a dve crtice direktor te firme i da se vodi na sajtu državnog organa koji se zove Agencija za privredne registre. Nekoliko pitanja za gospođu Zoranu Mihajlović, pošto je ona ministarka saobraćaja. Moja pitanja su šta bi sa onom brzom prugom Beograd-Budimpešta, koja je trebalo da bude završena do kraja prošle godine, gde je Vučić se slikao na željezničkoj stanici Novi Sad, gde je imao neki akt za tezanje šrafa na pruzi koja je tada imala metar i po. Ne kilometar i po, metar i po. Šta je sa tom prugom, jer je obećano da će biti gotova
do kraja prošle godine. Da li je to još jedna laž tog ministarstva i nadležne ministarke, ili je ta pruga napravljena, ali ide nekom super velikom brzinom, tako da ljudsko oko ne može da registruje tu brzinu. Da je to neka stealth tehnologija za vozove, ili od toga nije bilo ništa. Ako nije bilo ništa, ko je kriv? Bar zbog laži, ako ne zbog svih drugih stvari. Takođe, moje pitanje je šta bi sa onim kanalom iz iste partije došla ta ideja, Dunav-Morava-Vardar? Da li su počeli radovi? Da li je gotova studija? Investicije od 400 milijardi, čega li je već tu sve bilo? I još jedno pitanje, posebno za ministarku saobraćaja, ako bi to bilo napravljeno, gde bi išla voda iz tog kanala? Pošto se Vardar uliva u Egejsko more, a Dunav u Crno more. Da li bi bila dvosmerna ta voda, pa bi deo išao u Crno more, a deo u Egejsko more, ili bi par nepar bilo, pa jedan dan ide u Egejsko, a drugi put u Crno more, ili bi bila neka treća varijanta? Pitanje je, naravno, šta je sa nesretnim brdom u Grdeličkoj klisuri, pošto je naređeno sa najvišeg mesta da ono bude pomereno, a onda sad čujemo da nema potrebe da se pomera. Da li se brdo učlanilo u SNS, pa sad može da ostane tamo gde je bilo do sada, ili je neki drugi razlog da se odustane od toga? I kad će doći ta 2016. godina, kada je ona rekla da će biti gotov koridor? Pošto je već sad 19. možda se ta devetka okrenula naopako, pa je možda 16. ali bilo kakav odgovor na bilo šta smisleno što postoji, a u nadležnosti je ministarke Mihajlović, ja bih voleo da dobijem odgovor na to pitanje. Poslednje pitanje je ministra unutrašnjih poslova. Ko je vozio Škodu Oktaviju koja je ubila ženu na naplatnoj rampi Doljevac, na autoputu prema Leskovcu? Imamo uveravanja da je to uradio vozač koji je pušten da se brani sa slobode. I imamo opravdanu sumnju srpske javnosti da nije vozio vozač, nego da je vozio Babić. Ne Vazduplohov, nego ovog puta Škodu. I moje pitanje je da li postoji način da se ta sumnja javnosti u to da se prikriva da je Babić vozio taj auto, razotkrije. Ako ne znaju kako se to radi, ja ću da im pomognem. Pre skoro 100 godina izmišljeno je jedno čudo za koje možda oni nisu čuli, zove se kamera. U proteklih 100 godina je ono napredovalo tehnički, tako da je sad na nivou web kamere i može da se okači bilo gde, pa i na naplatnoj rampi. I gle čuda, i na toj naplatnoj rampi jeste bila instalirana kamera, koja je snimila ceo događaj. Te bi se onda premotavanjem tog snimka videlo ko izlazi sa vozačevog sedišta iz te Škode koja je izazvala nesreću, odnosno neko ko je izazvao nesreću sa tim autom i ubio ženu. Neka pokažu tih 5 sekundi ko izlazi sa vozačeve strane. Da li vozač ili doskorašnji direktor Koridora Srbije? Time bi apsolutno sve sumnje, ja ne tvrdim da je bilo ko kriv, to je pitanje nadležnih organa, ali postoji opravdana sumnja zbog svih laži koje su izrečene u poslednjih 7-8 godina i jedan brz i efikasan način je da se te laži, odnosno te sumnje kao posledica laži otklone time što bi se pokazao taj deo snimka. Ja očekujem da ako ministar ne zna to sam da uradi, i ako njegove savjetnice za medije ne znaju to da urade i ona gospođa sa odlučnim glasom koja je neka državna sekretarka tamo, ja mogu da odem gde je taj snimak, u taj folder i da ga vratim nazad i da dam svoj doprinos borbi za istinu u Srbiji. Hvala. Nemate pitanja. Sve sam rekao.